Evo ga, Diksi, Petko i Belka. Nemoj bre da se svađaš, Diksi. Ovo je Petko, pas moje tetke, koji uporno beži. Hoće Diksi da ga prebije. Petko, idi kući, ludače. Idi kući, znači, nisi dobar, Petko. Nisi dobar, nisi. Ne, fuj to, Diksi. Šta to radiš? Dođi, Petko, dođi. Petko. Belkić. Šta radite, jeli? Šta radite, šta radite? I ode, ludak, vidi. Pobegne, znači, svaki dan pobegne. Samo nađe rupu i ode. Eno ga, ode Petko. Ne diraj Belku. Ne diraj Belku. Otišao je, otišao je. Ajde.